Zdravo živo svima. Mister Prezident, imam jedan predlog za vas. Pošto vi uvek govorite istinu, da se ovde donese jedan detektor laži i da se prikačite na njega, pa da vidimo šta će da se dogodi sa detektorom, da li će da preživi. Imam ja predlog za vas, gospodine Jovanoviću. Ja vas molim, predsedniče, pošto vi da se obraćate u Narodnoj skupštini u skladu sa Poslovnikom, ako me čujete. Da umirite vaše robove. Ne čujete me. Ajde da vas čujem. Ajmo. Gospodine Jovanoviću. Da se vratimo na temu. Ovako. Gospodine Jovanoviću. Ovde je reč o Kosovu i Metohiji. Kosovo i Metohija. Pregovara se 20 godina, ako nešto manje od 20 godina o Kosovu i Metohiji. Pregovarali su. Neki ovde prisutni, neki nisu. Pregovarao je Borko Stefanović, pregovarao je Ivica Dačić, pregovarao je Vuk Jeremić. Jesam nekog još zaboravio? Pregovarali ste vi i sad pregovarate, predsedniče. I gde smo sad posle svih tih pregovora? Niste dobro pregovarali, jer nakon skoro 20 godina, evo gde smo sad, u 90-im. Ponovo nam se preti sankcijama, izolacijom, a ovde ispred Narodne skupštine juče je bio jedan manji skup, preti nam se kontramitinzima. Vi zovete vaše odbore da se spreme za miting podrške. Ja vas molim, predsedavajući, da ovog roba Aleksandra Vučića Jovanova umirite. Hoćeš li da ućutiš? Nećeš? Dobro. Onda nastavi da urlaš. Nastavite da urlate samo. Dakle, mi smo došli nazad u 90. Eto, tako ste vi pregovarali. A šta se dešavalo u tih zadnjih 20 godina? Pa isto ono što smo videli juče. Vuk Jeremić izdajnik, Aleksandar Vučić izdajnik, Ivica Dačić izdajnik, svi izdajnici. Optužujete jedni druge za izdaju. I ovaj dramolet juče što smo videli, gospodine predsedniče, pa ja sam gledao mnogo predstava u životu, ali takvu farsu još nisam video. Vi se kao nešto sad hoćete da poubijate, ovim govori da ste izdajnici, oni patriote i tako dalje. Pa koga vi folirate ovde? Građani, to je juče što ste videli služilo isključivo da vam se ogadi Skupština, a vi koji gledate Farmu i Skupštinu, pošto je cilj da se izbriše razlika između Farme i Skupštine, to vi uporno ovde radite. Da se vratimo na Kosovo. Znači, Kosovo i Metohija su ogledalo našeg društva. I nije niko kriv zato što sad pregovara i kako je pregovarao i super je to što evo prvi put od nas ne traže sankcije, ne traže da priznamo Kosovo, traže stolicu u Ujedinjenim nacijama, ali da je ovo društvo želelo da odbrani Kosovo. Tada kad je već počelo 80-ih godina, kad je bilo potpuno jasno šta je cilj albanskih separatista, bilo je predloga da se kompletna administracija srpska preseli u Prištinu. Da se najveća pamet dovede u Prištinu. I društvo koje stvarno želi nešto da čuva, to su sve te svetinje u koje se mi kunemo, a izgubili smo sve redom, bi to uradilo. Što se tiče Evropske unije i onih koji pregovaraju sad trenutno s vama, pa bilo bi lepo da, pored tog nevidljivog, da prekine sa politikom tih nevidljivih dokumenata i lepo da dođu, gospodine Vučiću, da ih pozovete sledeći put, ako hoće, a bilo bi pošteno, da dođu svi ti koji su sačinili taj dokument, Evropska unija, i da izađu ovde pred narodne poslanike i da kažu tačno šta je plan, kakva je to sudbina skrojena i za Kosovo i za budućnost ove zemlje, ali nekako Evropska unija, gospodine Vučiću, i Srbija koju vi vodite, nikako ne idu zajedno. Želim nešto da kažem da mi ne istekne slučajno vreme
vama pogotovo sunarodnici sa Kosova i celoj Srbiji i vama, Ekološki ustanak, pokret koji vodim, nikada neće priznati Kosovo i nije za to da Kosovo dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama. Kome nije jasno čije Kosovo, nek pogleda šta piše u Ustavu. Što se toga tiče, da se vratim na ovaj detektor, gospodine Vučiću, na početku. Zašto vam to kažem? Sećate se Rakite, gospodine Vučiću? Sećate se Rakite? Sećate se šta ste tad obećali? U Pionirskom parku, posle 3 godine ignorisanja svega što se dešavalo na Staroj planini, a dešavalo nam se Kosovo, pretio nestanak da ljudi odu, jer bi ostali bez vode zbog vašeg kuma Nikole Petrovića i sličnih koji su hteli sebi da zgrnu i dan danas zgrću milione u džepove da ljude ostave bez vode. Pazi majku mu. Pa ste nas onda ipak primili. Na tom sastanku sa mnom je bio profesor Ratko Ristić, tada dekan Šumarskog fakulteta, Aleksandar Panić i Desko Stojanov iz Rakite. I šta ste nam tad obećali? Da će taj problem biti rešen. Da ćete doći u Rakitu. I gde ste vi 3 godine u Rakiti, to ste obećali. Ljudi vas gore još uvek čekaju. Zato detektor laži, gospodine Vučiću. I ono što je zanimljivo, vi svaki svoj dramatični govor, gde se lomi sudbina zemlje, nekako završavate radosnim vestima da smo našli nova nalazišta zlata. A čije je to zlato, gospodine Vučiću? Ćete da kažem čije je zlato? 3% ili 5% maksimum je naše zlato. Čije su naše vode, naši vodni resursi? Dali ste ih Coca-Coli. Čije su naše šume? Evo ga ovde gospodin Braunović. To je ta Srbija koju vi vodite. Evo gospodin Braunović. Pa protiv njega hteo se povede Nirnberški proces. S obzirom na to kako naše prirodne resurse i šume, kako postupa sa njima. To se zove pljačka, gospodine Vučiću. I evo pitanja sad za vas. Čija je ovo zemlja? 3%. Nama će se Kosovo desiti u Gornjim Nedeljicama. Zašto? Zato što su na Kosovu ljudi bežali od rata. A ovde će ljudi da beže od Rio Tinta za koji vi kukate. S kojim ste takođe nešto dogovorali, a da nas ništa niste obavestili. I budite sigurni svi vi i svi koji ovo gledate, neće proći mnogo vremena i doći će neki Rio Tinto, pa će vam postaviti isti takav nevidljivi dokument pred vas, pa će reći vidite ovako gospodo Srbi i građani Srbije, ukoliko ne bude bilo iskopavanja litijuma u Gornjim Nedeljicama, dobit ćete sankcije. Nama se Kosovo dešava svuda zato što ste vi Rusima dali naš gas i naftu, Kinezima ste dali naš bakar i zlato i sad treba namiriti trećeg predatora. A to su ovi Rio Tinto, Dandi, koji su ovde napipali sve što je ispod naše zemlje. Ja vas sad pitam, kažete velika nalazišta zlata, velika vest, radosna vest za Srbiju, samo ne kažete koliko je to naše od toga. Vi ste, gospodine Vučiću, pristali na to da za 5% prodate naše prirodne resurse i nama Kosovo je tu gde je, nažalost. Nama će se desiti Kosovo i u Gornjim Nedeljicama i u Laznici i svuda. I na kraju, da li imam još vremena, imam još 5 sekundi. Goran Belić, investitor male hidroelektrane u Rakiti, pustio je Rakijsku reku u cev. Ja vam sad obećavam ovde da ćemo mi, ja ću naći bager, nećemo više bušiti te cevi, nego ćemo srušiti do temelja tu malu hidroelektranu, a vi nas hapsite posle toga. Srušit ćemo je do temelja, jer je ona ogledalo ove države koju vi vodite. To je zbirka teških krivičnih dela i poručite Goranu Vesiću, mesec dana ga molim da me primi. On me ignoriše. Poručite Goranu Vesiću da me primi. Mene kao narodnog poslanika više nećete moći da ne primate i prekinite više da lažete ovaj narod. Hvala lepo.